i nepravde. I suviše navikao da ih podnosi sa podmutim ropstanjem i da se buni protiv njih, već prema vremenima i okolnostima. Između zlokobnih, osvetničkih misli i povremenih pobuna prolazim gorak i put red. Za sve drugo, oni su neosjetljivi i nepristupni. Ponekad se čovjek pita da nije duh većine balkanskih naroda zauvek otrovan i da možda nikad više neće ni moći ništa drugo do jedno, da trpi nasilje ili da ga čini. Zašto mi to nisi rekla ranije, a? Nisam te viđao, Darina. Vidim te ovako kasno. I šta misliš? Šta ćemo sad raditi, a? Ništa. Kao i do sad. A koliko vidim i sad ti radim. Znam i on. Ko? On. Koji je on? Tvoj muž. Ne znam. Neću mu ni reći. Jesi li krštena? Kako mu nećeš reći, uskoro će sam primetiti. Pa reka primeti, to nije njegova briga. Nije njegova briga. To se tvoga muža ne tiče, jeli? Pravit će se lud, zobilazit će dete po kući, jeli? Pravit će se da nije njegovo, a? Moj muž, moja briga, a moje brige ostavi meni. Hoćeš li to reći svoje žal? Čuti. Da ja tebi pripalim, a? Da pripalim ja tebi jednu preko nosa, ti ćeš meni da pripaljuješ, jeli? Znaš šta? Šta je? Meni je Đorđe. Šta je? Samo jedan put pokušao da udari i dobio žaraču preko glave. Dobro je rekla moje tetka. Šta je rekla tvoje tetka? Dobro je rekla sa seljačinama samo na pijecu. A ti bi mene, jeli? To na kratko. A ti bi mene žaraču preko čele, jeli? A, čuješ što te pitam? Da imam imalo ponosa, ubila bih te. Ubila bi me, jeli? Ubila bih te, Gavrilo. Zašto? Ne znaš. Ne znam. Kaži mi. Znaš? Ne znam. Idem sledeće nedelje za Valjevo. Ostavit ćeš muža i kuću, jeli? Kojeg muža? Kojeg muža? Pa udala sam se zbog tebe! Zbog mene, jeli? Svinja jedna! Đupre jedno! Đupre jedno! Reći još. Za koga sam ja napustila i zbog koga sam ja napustila ne. Kuću Valjevo? Zbog koga? Da dođem u ovaj smrad! Čemer i jad! Đupre! Stani! Stani malo! Mi da živimo u ovako velikom mraku.
sine. Što? Ja ne znam naroda na svetu koji toliko psuje sunce. Sunce ti žarko, sunce ti nebesko, sunce ti... Jebem ti sunce krvavo! Da sam ja sunce, nije ovoliko nas ne bih reo. A osim toga, vane, psujemo Boga, pa psujemo hleb, pa psujemo materi. A čemu se može nadati narod kome su obične, svakodnevne toke, Bog, sunce, pa hleb, pa materi. Znači šta ti to pričam, ja moje, jedi, kada ti ono putuješ? U subotu. Subotu, ja. Solun je, vane, lep. Ogroman grad, a na moru. Juče su me doktora Grk i njegova gosinka. Ceo dan vodili po šobačkim dućanima. Odlično. Nakupovali su odeće, obuće. Kao da nisam sa Aleksa, rešili ću načisto da me upropasti. Ama čoveče, reci hvala Bogu. Na sve sam pristao. Samo neću. Neću da me posine. To sam im i rekao. Zašto si im vane to rekao? Nemoj sine tako. Vane, ti sine, nemaš roditelja, a oni nemaju deci. Ama nećeš valjda da te celoga veka ljudi nazivaju vane siroče, nemoj moj. Kako mogu, doktora Greka, zvati oce, a posiljku materom, pa otići na groblje i stati pre svoje rođene? Dobro. Dobro, dobro. Dođi. Dođi ovo. Hoću nešto da ti kažem, ali dobro da zapamtiš. Slušaj, Ivane, ti ideš u daleko, tuđi svet. Ako te doktor Grk i njegova žena budu voleli i lepo se odnosili prema tebi, kao recimo otac i mater, a ti ih tako i zove, zove ih onako kakvi budu prema tebi. Ja ću lepo da te otpratim do Beograda. Neće me ti pratiti do Beograda, Aleksa. A zašto ona? Da li plaćeš na stanici? Ama neću da plaćem. Pa da si ja raspočem i vratim. A neću čovjek. Odrećemo se ovde, u selu. Odavde nemam gde da se vratim. A tamo ću gledati što pre da završim za doktora. A ja? Šta ja posle da gledam? Da ne umrem! Pa neću da ne umrem. Neću. Ne boj se. Neću da ne umrem. Pomoz Bog Aleksa! Gde ti unuk? Koji unuk? Znaš ti koji? Gavilo? Ne znam. Pa što pitaš? Da nije nešto napravio, a? Kažeš da ne znaš? Ne znam. Pa i da znam. Ti znaš da ti ne bih rekao. Pa ti se sve isto vatra da ni znam ili ne znam. Dobro, Aleksa. Kad ga vidiš, recimo da ga tražim. Ne je mi svi što je, a? Dobre!
granice sa Žojom? Gde su granice? Oko granice sa Žojom. Smiri se! Smiri se! Prelazim tu granicu 100 puta! Jeli vam, što da se uđeš tom ratnjom redom? Jesam mi ovdje smirna ti nisam? Našto mi ličimo? Mi mu dođe barajka, pogosti te će ga pozdrav. Izgleda. Aleks, priposlužuj. Sve ima pravi odgovor, moj džak, moja škola. Moji džak. Ima jezik, što ima grci da su sreće svi opcije. Samo tako Vanemu, svako doba svakom u lice. Znaš li, Rajko, šta mi je doktor Konstantin rekao za Vaneta? Nema, Miću, ne mogu. Molim. Rekao je, 9 godina sam u Srbiji, a pametnije čeljade nisam sreo. Braćo, ja ne znam šta mi je. Da li je došlo takvo vreme? Ili su mi živci oslabili? Volim što ide u solu. Ovom narodu su lekari potrebni kao parče hleba. A opet, srce će mi prepući. Opustit će mi škola. Čudi me da je iko preživio. Bila je sreda, 10. oktobar, negdje pre sumrak. Ko sad se sećam, uzeo ja duvan od pokojnog Srećka, beogradskog apotekara, kad iz obližne šume navališe Turci s puškama oborenim prema zemlji. To je bio znak za predaju čim ovako drže puške. Mi stojimo, a oni kuljuju prema nama, a nama već rekli da su tako nekoliko puta na prevaru pobili naše. Zgrabimo mi oružje, čekamo. Komandant bataljona, Milisav Nedeljković, iskoči iz rova, priđe turskom oficiru i poljubiše se. Mi mislimo, kad Turci nanuli im jedne figošene puške iz rova pa po nama, prva linija opali pa zadne, druga klečeći, treća stoji, biju 20 metara. Ne možeš puškom da priđeš, kod pred Srećkim rovem. Apotekar Srećko pade cigaretom u ustima, pritrča. Komandant puka, Aleksandar Glišić, pa povika, za mnom junaci! Niko da nas ne pogurnu, pa na nož! Nasta klanje, klanica, svuda krv i ulici. Aleksandar Glišić pade, pogodi ga metak po srca! Nasta jauk poljem, major Glišić, Major Glišić, niko ne kaže da je ubijen, samo sva vojska viče, polja drsi, major Glišić. Onda odjednom pojavi se svijetlo, ko podneno petrodansko sunce. I mi ugleda smo kroz polje barute i dima našeg svetog Đorđa. Na belom konju, sa zlatnim kopljem u ruci. Kako se pojavi na nebo, tako nek stane. Mi dobismo strašnu snagu. Turci udaraju bežanje majke i jebe. Samo sam vidio kako se odvali brdo zemlje. Tu razmišljamo rusku vandarsku armiju, poslije dok konstruiše ovih kod Bitulja. Nego ćemo li pisati taj zahtjev ili nećemo li ja? Sjedi, sad se gavilo, samo što nije, smiri se čovječe. Sjedi. Pogine, tu gore odmah na mišaru.
Nekada su se vretari birali po lepoti, po spasu i po junaštvu. Jesu, bro, jesu. Mihajlo. Nestor je. A umetni Aleksa Ikovi na ruku. U Makedoniji. Na kotni 505, konjuki se Bugarima. Od nas Vukovića nema Kovića nigde u nas. Prokleta zemlja pa to ti je, čim se neko rodi. Znaš lepo da će odmah poginuti negdje da pobodi. A mi, ili ima nas, a nema slobode, ili ima slobode, a nema nas. Nikako život i sloboda da se sastave ujedno. To dvoje nikako. Ne ide nikako. Nije tako. Reci koji podrati me, kako si ono imao glavu da izgubiš? Hajde, reci ovo ćemo, hajde reci. Hajde spričaj. Hajde spričaj. Pa ne mogu, pričao sam. Pa ne mogu, čovječe. Hajde, hajde. Glupost! Okupili se mi na Vučioj gori. Ostali bez hrane mjesec dana. Vojska skapala od gladi. E ja smršavio. 100 grama. 100 grama? 100 grama? 100 grama smršavio. Dobro, dobro, možda nisam baš 100 grama, ali tu negdje. Ja ono volim da ti ocne, da nek sam to nešto. Na, pa. Vidim. A ono vojnici vide, znaš, pa to ne bi ovo ne bi. Gledaju. Pa počeš, naj vojnici, pa vojnici. Nešto jede. Prijaviše me. Odvedoše me kod nekog poručnika Kuzića, ljudi moji. Visok preko 2 metra. Možda je 3. Nema 3, ali tu oko 2 je bilo, garantujem. Gleda on u mene onako se visine pravo u stomaku. Onda gledi to, veli. On tebi kaže. Ani? To je, velim ja. Čudo! Ta pustinja, ta strahota! Od rođenja. Takav si od rođenja. Dobro, bio sam ja još i debije, ali sad sam se malo stesao, kažem ja njem. Joj, ljudi, kad ja neko ono stresao, izvadio bi što je? Ubili te. Pa ne, ne, ne ubili. Okrenu se k mene, repetira pištolj. Za malo da mu ubije, za malo, za ulicko. Ja, Boga mi, pozdravi se tu u životu. Ote život, da dobuš, a nek. Pa ja gledam njega, pa onda dobijem ja neku snagu. Iz pete, pravo ovdje u mali mozak. Iz stomaka. Iz stomaka, mozak, iz stomaka. Iz stomaka, ljudi, iz stomaka. Ti si bio Rajko debeo, sećam se ja dobro. Pa se onda, ja onako da junačim, pa se okrenem k njemu, pa kaže: sram te bilo, gospodine poručniče! Ti njemu to? Ja njemu. A odakle tebi to? Kako? Koji je, veli, on čudi se, ne zna šta ga pita. Ta visina! Dok svakom tvoj vojniku fali bar po pedalj, vidi koliki si ti! I za razliku od mene, to tebi nije od rođenja, nego si to stekao kasnije. Svakom tvom vojniku fali bar po pedalj, a ti stalno rasteš. Rasteš! Ljudi, vidi on da ima posla s mrgom. Gleda u mene, a izvadi neke cigarete. Posluži me s onim cigaretama. Uzmi, veli vojniče. Ja uzmem jednu. A on kaže, uzmi jednu i za posle. Ja i onu drugu. I zamislite šta mi je kazao na kraju. Vojniče, ma gledaj.
da se nekako stešeš. Ja ću se malo pogrbiti. I tako se mi rastanosno. Jeste, Rajko, jeste, Rajko. A što nam? Kad ti se kune u život ujni i strini i djece ostrine iz prvog braka, a i u tvoj život. Žene ostavljaju muževe zbog muževa, eto tako, dođu drugi, treći, nego pustimo tu priču, ajde, gospoda, dva mjeseca, ja čekam, hoćemo li napisati taj zahtjev za Vidovdan, vi niste u stanju da se iskupite, i ovako čopa, obilazio sela, popisao ljude, mi čuli. Nije trebao se prihvatati s posla za koji nisi organizovan, niti si ti čopan, niti iko tvojih. Pogano govoriš, Ninko Beloticu. Pogano, a ko je ako te pamćenje služi kao mržnja pred crkvom prvi govorio da treba pomoći deci stradalih ratnika? Ko je prvi govorio? Ja svojim đacima pomažem koliko mogu, jer učitelji se ne pamte po učenju već po dobroti. Ali ti učitelja nisi imao, pa ne znaš o čemu ti pričam. Nisi imao. Hoće li imat sestru to zahtjevi za nas, da nas bar pomenete reda radi? Svoje vas, Luka. Nas, ovakve određenja, samo da su Brestovcu ima 15. Kome ja da se žalim? Otcu! Ja se žalim onome koji me ovakvog napravi. Otcu, nemam šta da zamjerim. Čujete li šta vas pitam, gdje je Gavrilo? Ma ljudi ulaze u kafanu da bi slušam, a ne se slušam. Dajko, nemoj mnogo da pričaš. Reći, čeli. Karim, samo nemoj mnogo da pričaš. Ma da nećeš opet da kujdaš one tvoje kukare da mi lobi vreme, jer se jančino jedno, na Katari uniformu i nisi sad da deli pamet o ovom selu. Na nas i digo nos, a u Šapcu ideš na prstima koju bela laža. Dajko, sve dolje, ne pričaj. Ono, na Mišaru što mi odbiste rebre za ono ćete platiti. Kako? Krvi ćemo se napiti. Da ne znaš ko te je tukao na Mišaru? One tvoje džuke, ne džuke. Lažeš! Sve to laživo! Dukle se te vraća da ih je Pavlović iz Bogatića.
Zar si zabravio šta si djevojicu radio? Nije slučajno što najstariji brat radi kod tebe. Da, radi kod mene. Kao žandar radi. Kao žandar radi kod mene, pa to. Ali do ponoći tu kao privat, od ponoći službeno, jel? Što on nije došao u uniformi? Šta on ima u ostalom da rešava probleme svoje sestre u uniformi? Što nije došao u civilu korčanu? Zato što ti nisi čovjek! Dobre, Mađevo. Može. Ovo mi ti ne treba samo uzmovali tu stavu, a? Koga te zato? Kakvog atentata? Kakvog atentata? Da li niste čuli? Nismo ne. Ubijen je predstavno nasljednik Ferdinand. Ko? Ferdinand? Koga ubi? Neki džaci. Džaci su. Gimnazijalci. Što to ne? Što to ne, a ne džaci? Pamete se dola, da mi to otvili oružja. Što to ne, a ne džati? Rukim se pozlatio, dosta je bilo... A kako bi to, već godinu kako nismo ratovali, pa se omladina uželjela krvi i ubijenje. Gdje vi, hoćete li vi tamo duh stave večas pojačati straž, ja? Vidite kako, tamo više ni ptica neće moći da prelegi. Djecu će nam pobiti mamu svojim švapsku, jer je... Stavi, ja! No, ljudi, ja vas pitam, ko je noćas prelazio preko reke? Pa ljudi, ja imam naređenje da pucam na svako ko bude prelazio preko reke. Otišli su Mile, Žolje i Gavrilo. A Katarina? Katarina, Đorđe, pomogu, brate! Jo, lane te sunce, li vi nevesto, ja more dok ću ja samo... Vidi, brate, što je uvijek. Zveckaju oružje, vređaju, prete, psuju. Reci moje pobratime, šta ti je sestra pisala? Šta je sve ovih dana u Sarajevu zabranjeno? Naredbom zemaljske vlade za Bosnu i Hercegovinu. Zabranjeno je, brate, sve što je srpsko. Sve što je srpsko? Sve! Sportske i druge organizacije, biblioteke, čitaonice, udruženje pravoslavnog sveštenstva, ono sve. Sve što je srpsko zabranjeno. Srbi se iz Bosne sele godinama, napustaju ognjišta i groblja, beže, pred kim? Pitam ja vas pred kim? Sad ćete čuti šta piše slovenački glasnik. Čitaj, čitaj. Čut ćete koga su ubili naši hrabri sokolovi. Kad bude stupio na presto austrougarskog nadbiskupa, nadvojvodu čekaju sljedeće titule. Car Austrije, Lodomerije, Rame, Hrvatske, Slovenije, Galicije, Bosne i Hercegovine, gdje je danas i Krunisa. A kakav bi bio nesuđeni gospodar svih ovih naroda, najbolje svjedoči pedantan popis njegovog sekretara. Velika strast mu je lov. U toku do sadašnjih lovova ubio je preko 6000 jelena. Preko 6000? Za samo jednog lova u Češkoj ubio je 2140 komada sitne divljači. Evo, braćo, da ništa drugo nije učinio, trebalo ga je ubiti samo zbog velikog pomora nedužnih života. Zašto ga ne ubi neko od tih stotinu porobnih naroda? Zašto baš mi? To te pitam! Mali, mali, tu će po doktora, prosto. Žele, daj se. Mali, sad ću doktor. Mali! Doktora! Jel otišao? Žoja, mamicu, ti jebem opet srce. Idi bre, Žoja, popi i popi. Žoja! Ranjim čo. Ovo ja. Jovaj mali otišao po doktora. Popi mi neki uvidi. Ovo, Žoja! Ovo! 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 Moja žena podala. Moja žena, čovječe, moja žena. Otkud ja znam gdje je tvoja žena, ostalom ti dobro znaš gdje sam sinoć bio, a? Znam. Pa šta onda? Zato ti pitam. Šta hoćeš? Vidi nešto. Ne moraš da me ispituješ, stvari da pušiš svoj šver, stvari duma, znaš? Možeš da me hapsiš ili da se praviš lud. Jasno. Slože, Kajem, ja tvoje džubre ne pušim. Pušiš, pušiš. Ja pušim dovolj za moje pare. A oni što su pušili tvoj dovolj više nisu u ovoj karoli. Da te ništa pitam. Da je. I da ti kažem.
Okani se moje žene. Nemoj da bi okuću da žele svoje. Jel' ga Rajko Švaler čudo, gde moja žena bre, gde si je sakrila za kuću? Ono što ti to što ti to nije to nije? Jesi, jesi Švaler čudo, šta je? Slušaj! Šta je? Šta je? Ostavi se nje, Gavrilo, ubiću te tako mi ovoga krsta. Ajde od tebe, pješe. Ajde! Reki još si ja tagi, sići mane! Doktore, doktore, ranjenike, malo, molim vas, ajde, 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 a što da ne? A što? Treba ti čeka dete, a ti se to na njegovom kujom prsma. Dobro, deda, ajde, pusti prije. Kako, ajde! Kako, ajde! Mi, Vukovići, šta? Napadali smo na gradove, na tarave, na vojske, a na tuđe žene nikad... Ajde, deda, ajde, pusti priču, brate, ajde! Te bilo! Ajde! Direktna! Ajde, direktna! A šta mu znači rokici iz jatnogi? Lopovsko stanište, Lupeško gnezdo, veliko stanište. Šta to nisam da jebate, Lupio? Jel to doktor što mi žolju? Previja ga, previja ga, žoja! Ne, se ko ne znam, vete ga sad malo krstvo, po srcu, a? Doktore, doktore da vas pita, moće me žolje prezdraviti, ja? Ajde se, ajde, ajde se, sjedi. Doktor, ozbilj da vas pita kako, ja? Čekaj živjeti, čekaj živjeti. Nemaš obrad za šverce i za frkancija, nemoj na me. Pa ja ne otišao da skupne ljude po sebi, doktor, razbijam ti, da kako? Otkrat pa mi se ljaki, imate u ljekari, kad imate dobri pjatari, vratari, berberi koji vam puštaju krv. Verujemo, doktore, nemoj tako. Boli glava, pušta krv, boli grudi, pušta krv. A ne peti ne pušta krv, vi sami sebi trešete. Pa nemojte tako doktor, da, poštite, da, da ti mi poštite. Evo naše bare, to šaljimo srečku. Da im imamo doktor iz Bestova. Tako. Otka to vi poštovate? Od vas. Od vas. Vi? Ja vas nešto pitam. Ko vam beše prvi lekar na Srbije? Znate? Ko vam beše prvi lekar na Srbije? Ne, ne. Ne, ne, ne. Beše to Toma Konstantinović. A to? Toma, Toma. Iz Novi Sad. Kafeđija, kafeđija. Njegov utajnički sovjet na Srbija, Karađorđeva, postavi za prvi vođa sanitet, civilni i vojni. Eto to pa beše kafeđija. Kafeđija pa neka. Znajte vi ko vam beše prvi lekar sa prava lekarska diploma? Ko? Ko? Ja vam kažem, vi znajte uskoci, hajduci, harabaši. Ovdje ljudi ni čuli, ja vas moram uči nešto. Ja vas nešto mogu. Doktore, da. Jovan, Jovan, pa rekao mi učite. Jovan Apostolović, Jovan Apostolović, na prošli vek sa prava lekarska diploma. A sad ste, braćo Srbi, davaj, kao švapski, švapski vam po najbolje. Duđe morge. Duđe vama švapski glave, ja vam dam. Nemoj toko, doktore, da mi samo švapo ništa. Večki glava ti Josif vam zameni veliki sok. Jaš, pa bi to pravno? Tepak to je tako pravno za ljude. Posle grčki filozof u traci. Znajte? Ne znajte, ja vas opet mora uči. Naš le, dinamit. A to, znali smo mi to, doktore. Čujo, čujo, dobra. Kako je vam jerarkija? Laje, doktor, laje. Šta kaže? Laje, rekio. Laje li bivi? Laje, laje, laje. Pa kažete vi to? Laje, laje. Laje li bivi? Silans, crn, labuš, a se to! Hoda Srbi se mi psovki. Ja nauči opsovat ga zato. Sve nešto minje. Jedem, jedem, sve jedem. Pa to je dobro, dobro, dobro! Sve mi lepo, to je neku tužno već. I mi me uči da psuje, to je dobro. Čuja, dobro. Čuja, ti za frkanci. Živjela žandarmerija. Čuja, kako si? Jel ti bolje?
Sve sam dalje, čovječe. Gledam te s neba. Evo, Rinko, to je naš karakter. On nije konačan, već se proba. U smislu donošenja... Čitaj! Poštovani gospodine predsjedniče Pašiću, ovaj zahtjev za hitnu pomoć ratnim invalidima htjeli smo vam uputiti odmah posle prvog s Turcima, ali uvidjevši opasnost od novog rata s Bugarima prošle godine, odlučili smo da sačekamo. Prođe i od sad i opasnost od rata sa Austro-Ugarskom. Znamo, vam i vladi nikad teže ne bilo. Kome kukaš? I koga moliš? Može samo pauza jedna kaže. Jesu li oni molili kad smo trebali u rat? Zahtevali su! Znači, zahtev. Red je da se napiše mali u... Bez uvoda! Čaci na uvod. Vadi se uvod. Vadi se pismo. Mora biti napisan s istom oštrinom i hrabrošću kako smo ginuli. Da znaju da su napisali isti ljudi. Zato mora početi rečima. Sram vas bilo. Srbija dobija rat. Narod ga gubi. Posle svakog rata ova zemlja izlazi sa sve manjim narodom i sve većom vladom! Ta ista vlada dobila je dva rata za dve godine! Nije tako! Nije narod! Pa taj to je... Gospodin... Pašić... Pričali mi ljudi u Beogradu, ima borac u Londonu. Pritisne dugme, pa se voli uopće da se po njega. Pa sad voljali mu ceo dan na sunce na Hvar. Njega moliš! On će da te razumije. Tako je, ali ti ne da Rinko, tako je. Tako je, bravo Rinko. Učitelj ima pravo. To pismo mora biti diplomatski napisano, a ne nekakva objava rata. A to su to Žodanberi učili, a? Došao si da uklodiš i špijuniraš ovde. Kako špijuniraš? Pa stanite ljudi, ja kad ne treba pronaći lepi pote, pa ako ne ide... Šta mora da ti malo ideš? Ti si špijunčina, pa ko je tebe zvao da nas ti učiš pamet? Ti uklodiš. Pa šta ljudi, petate, pa tako ne da pominjete me. Špijune jedan. Pa ja ću vama kazati jednu stvar, be. Pa špijun je ovdje među vama. Špijune, sram te ti ja špijune. Pa ljudi, ja ću vama pokazati pisma. Špijunčina jedan. Ko je ovdje špijun? Ti pa ja sam mnogo sad ti pisao. Sedi dolje ti doktore, ništa bolje od njih nisi. Sedi dolje! Ima Hrčana u glavu, Hrčana. Moram to te pokaži, gdje se te kolega neće sastaviti. Astiroš, Peroza, Kruta. Ti meni pričaš, Perozine da kada. Jedva i slova da učio. Poštovani gospodini Đurić, čast mi je da vas izvestim da sam pre neku noć sedao u kafanu kod Mile i pričao takve stvari po koje bi me trebalo streljati. Sve sam to radio radi toga da ih navedem da počnu da pričaju o vlasti. Vlast nisu pominjaš. Ma daj mi to pismo! Daj mi to pismo! Ne umeš ti to da čitaš, Đorđe! Ja ne umeš! Vi ste ih pisali, vi ćete ih bolje i čitati. Poštovani gospodine Đurić, svest mi nalaže da vas obavestim da sam pre dve noći, između utornika i srede, sedeo u mehaniku od Mile. U onoj jazbini i pričao, šta je Rajko, šta je Rajki, šta je Rajko? Ma ko je, štima, tako Rajko, zna Rajko ko je? Zna sigurno čovjek. Sedi, nemojte se svađati. Imam ja sakvi pisama. I za druge napisane. Evo, slučajno si izabrao jedno. Za krivog luka. E, za luku čitaj, luku.
ćeš ti to pročitati, vidiš kako su te naslikali. Hajde, čitaj. Čitaj, čitaj. Vidi je li ćirilice i latinice. Luka, Rosi, živi Luka. Vodeničar, presto. Ajde, ajde, daj. Sve zna. U sve se razume. Ne znaš kad te voli ili kad te mrzi. U svemu ima posljednje mišljenje. I u svim događajima bio očevidac. Slave mi, ovo pisao neki mnogo pošten špijuna. Ajde. O smrti ne razmišlja. Voli životinje, voli stvarno, voli životinje. Ali one koje se jedu. Voliš i ti. Živeće 1000 godine, da mi ne bude mnogo, a? Tri napomene. Daj ovamo. Prva napomena. Za Rajkom Pešo, kad vidite se desiti u kampani, u njegovoj su vodenici mnoge žene. Uz pšenicu sanjele čast i poštenje. A toga je naravno... E, to je tačno! To je tačno, Luka! Hoćeš ti da menjaš poštenje mnogim ženama? Pod broj dva. Mnoge je preveo preko granice. A ja dodajem bolje da to nije radio. Jer onaj koga je on preveo preko granice, bolje da su ga uhvatili. Državi bi se odužio kad tad, a krilom Luki nikada. I po tri. Nije za špijuna. Jer sve što bi on prijavio, morali bi te četvornica prijave. Pa smo mater pogledu, Rajko, ko to napisa? Ne znam, ali ga molim, doktora vamo. Ja vam nešto kažem. Vi Srbi... Doktora vamo. Treba izginuti, vi ste složni. A kad treba zajedno živiti, vi ste sakri. Samo... Pa vam ja kažem. Vane! Vane, prvi se da te vidimo, Vane. Ja vam nešto kažem. Vidim. Ja vam nešto molim da ti šitam. Reci, doktor. Ja vam nisam reka i pitala. Ali, Vati, koji je? Kubeš je učitelj na Karađorđevčinu Aleksija. Beše parodofiliki. A na Miloševi sinovi Kubeš učitelj. Beše rano. Miloševa Kjersavka učila sve po grčki. Sprošli vek ko hteo da bude svetsko učenost. I krajnio se grčki školi. Savka, Srpinja, Lepa. Čitala sve po grčki. Ja još nešto moram. Mora da je Miloš čitao grčke, tragičke pesnike kad ubi kuma. Ja hoću nešto da vam. Može kaže doktor, ajde tu. Ajde. Evo. Braćo Srbi, ja sam došao na 8 mjeseci da piše knjiga Bolesti na grudi, a ja ostao par 9 godina. Ja sam uženio srpski na vrša Bosiljka. Da sam pa odmah imao dete, bilo bi ko moj mane. Dobra Bosiljka, dobra. Ja vam želim mnogo sreća, mnogo mira, mnogo zdravlja. Ko želi da vidi moja grčka suga? Se mori, moj tesar Loniki, moj Sorun, neka dođe na kuća mnoga mane, tak gdje će živjeti mane, Bosiljka i ja. Braćo Srbi, za zdravlje i spasenje, viva Grecija, živjela Bratska Srbija! Živjela! Najbolje, predaj bude čuva kao što ih je meni. Moj otac predao.
I gledaj, da se vratiš. Aleksa, hoćeš li mi pratiti? Oči moje lepe, da napišeš, da se javljaš, da se vratiš ko veliki doktor. Pa ne. Treba ti ovaj paljak sa kote 202. Da budeš pokušao da pališ, nije najde se daš. Pa ne! Pamučino! Ako ti je rana tvrda, ova britva sve seče. Putuj, umane, putuj! Možemo živjeti, kao da se ništa nije desilo. Pa šta se to pa desilo? Pa ja odlazim. Napuštam našu kuću. I ja sam napuštao po nekoliko dana odam od Ljutice, pa se opet vratim. A kome ste se vi to vraćali? Kući. Mislim, kome ste se vi to vraćali u kući? Nikome. E pa vidite, ja ne želim da se vraćam nikome. Katarina. Danas sam dao otkaz na ovom otračnom službu. Dali ste otkaz? Zbog mene ste dali otkaz? Danima sam to stavljao sam. Ma znate šta, vi niste dobili službu zbog mene. Službu nećete izgubiti zbog mene. Vaša služba, vaša stvar. Katarina. Već bolje ja sam živo od zemljaradnih stolarije. Mirnije i bolje. Uniformu sam obukao da bih pitao na ovog sveta. Stekao nove prijatelje. A vidio sam ja ti čemu. Stekao nove neprijatelje. Stare prijatelje zaboravio. Katarina, kako je bilo da prodamo kuću i manje, sve što imamo, pa da pređemo tamo, Šabac, Valjo, bliže tvojim. Vidim, na nije selo za tebe. A za tebe je grad, seljačino. Ma znaš šta? Ja vas nikada nisam volela. I nikada da vas neću moći voleti. Znam ja to. Šta znaš? Pa to. Da te nikada nisam volela? Da. Pa čoveče Boži, pa kako si mogao da me oženiš tako? A kakva si ti te žena kad su dala za tako čoveka? Čube! Ostalo, ja u to nikad nisam ni verovao. Možda to postoji kod mladih sveta nekoliko meseci prije braka. Posle prođi. Prođe. Ma šta prođe? Pa što? Šta to prođe? Pa to prođe! Ma reci ljubav, čoveče! Ljubav! Ljubav prođe! Ljubav prođe? Da! A šta posle ostane? Brige. Brige. Brige i ništa više! Brige! Brige i ništa više! E kad je tako, odlazim! Katarina. Molim te, pomozi mi ko čoveku da te zaboravim. Ne daj da napravim glupost. Katarina, vrati se, molim te! Ne mogu! Dobar dan! Žena i dete. Žena je dobro. Dobro je. A dete? Pitao sam za dete.
pusti ga, neka ide da se ubije. Najbolje bi bilo da nas Rusije napade i da dobije rat. Ništa sramotije nisam pročitao, hoće rat po svaku cenu. Nećeš, baba, preko Save dok je jedne srpske glave. Može samo preko Drine u tri pičke materije. Tako je, Šolja! Evo ja, ko treba da ginemo, da ginemo! Sinjarija! Gotovo da ginemo. Prvo ja, pa ti svi! Gotovo svi! Reci, Vojov, gotovo svi! Prvo ja, pa ti! Pa moje dete u kolici! I ono ako treba! Zašto? Objasni mi zašto da ginemo! Ako ti to danas nije jasno, onda bolje da ćutiš. Mićane, nemoj da me učutkuješ. Jebe se mene za sve tvoje Slovenije, zajedno sa svom svojom porobljenom braćom. Neka se braća sama malo odrobljavaju ako mi toliko stalo do slobode. Treba kuća da mi se zatre zbog moje braće. Dva puta sam ginuo, pa meni jedan od braće ne zapita kako ti je Ninko bez noge. Braća čute i trpe, njima teško, teže nama nego njima. To je njima teško! Zdje si na ljubila.
Gavrilo! Deda Aleksa! Deda Aleksa, molim te! Gde je Gavrilo? Deda Aleksa! Gavrilo! Su po lepotama, a samo u Srbiji po mrtvima. Ja li ćemo slikava prepoznavati ko živi. A valjda i dok smo živi, valjamo nešto. Biće njegovo. A ako se vrati, biće onoga čije je. U oba slučaja to je samo moje dete. Samo moje. Koliko sam puta htela da se ubijem. Koliko sam krvi proplakala.
A oni? Oni prave decu i ginu. Slava generalima, oružju, herojima. A ti i rađaj. Pati. Radi i čuti je ja to. Ja to neću. Ja to neću! I borimo se za sinovinu, zemlju sinova naših, između sinovine i otadžbine nas nema! Je li jasno? Jasno. Ću da čujem ili jasno? Jasno! Vidite li
majmuna koje se skrdaju u Srbiji. Čujete li te glasove? Bravo, podnarodniče. Na austro-ugarskim stranama časopisa ismejavaju nas se. Rugaju se sirotini, jer smo mi u vekovima u blatu do buše kao psi čuvari. Dok se Evropa gradila, bogatila, igrala, pevala i pljačkala i krala. Malo i sirote narode kao što je naš. Srbija, Vojvodina, danas ima 4 miliona duša, Crna Gora 280.000, a Austro-Ugarska monarhija 55 miliona. Oskar von Počorek sedi u Tuzli, pije konjak i sere. Sve nekako će rat trajati dve nedelje jer su rešili veli da nas pregaze i na mrtvom poslužavniku odnosi u Beč 18. augusta narođena glavatog Josipa. A taj glavati Josip će se nasmijati radom mrtvom poklonu. Kevica kabina ima sve lovačke trofeje, samo vam hvale vaše glave, gospodo. Glave opančanskih bataljona. Godinama oni krete i vrište kako Srbija mora doživjeti čelično kupanje, pa ja nikad ništa smrdljivije i poganije nisam čuo nego da se jedan narod okupa čelikom! Zato vam sada kažem i ponavljam. Drugi oficiri i podoficiri mogu poštovati međunarodni dogovor o ratnim zarobljenicima. Ja zarobljenika neću imati, je li jasno? Jasno. Svi moji zarobljenici, podnarodniče da upamtiš, bit će pobijeni. I pokušaju bekstva. Nešto čega. Jer ko mi na decu krene, neće uspjeti da dime ruku, dobit će metak. Tu, tu, dobit će posle čela. Ti, nastavi se ovdje. Razumijem, gospodine, koručite. Mirno! Na mjesto vojno. Čisto oružje. Zašto mu nisi rekao, Đorđe? Pa vidjeli ste ljudi, ja nisam mogao doći do reči. Nema šta da kažeš ti, Đorđe! Mi ćemo to sami rešiti. Slušaj, Đorđe, ako odmah ne odeš do poručnika, Rosića sutra nas nećeš ovdje zateći. Od prvog dana spremate nas da izginemo! A ne prijete nam već pavlijama i kućama! Ajde, vrenama, pričaš kakav ne prijete. Ma jebe se mene kako
se neprijatelj zove? Ma ovaj mi nasrće na kuću i na ženu, bre. A on je najcrniji. Ja mislim da je najpametnije raditi svoj posao. Ma šta ti znaš šta je najpametnije? Prošetaj malo po drugim jedinicama, pa ćeš čuti šta vojska misli. Molimo te, bre, da učiniš ono što je tvoja dužnost. Izveštavaš oficira o nama. Eto, samo toliko. Pa ne bi ja ništa nikom govorio. Ma šta ti ima da se govori? Prvo mi 4 sata dodu do sela. Sat vremena podite džupine 4 sata nazad! Sve se idu noć! Ma koga će ti da pobiju? Pa sestre i rade. Ako je samo moj problem, sam ću mi rešiti, Đorđe! A da je neko napao porušakovu ženu... Trčali bi da ju branimo! Ne, Trčali bi! Leteli bi! Kod njega nema trčanja! Evo, Brezović! Idemo ja i ti večeras da pobije mora govora, kojim jebe mater! Dok ja vama komandujem... Pa kome me ti koje sterci za komandu jebe mi ti mater? Pa kome se ti sereš? Ako njemu bolje od sve jedno, što mu se bodim u sjednoj kuću i što mu jebava ženu je meni, nije sve jedno! Dosta! Dosta, bre! Idem ja do poručnika, tražit ću raport do majora! Stani, Vojo. Nažalost, ova gnjida sve što priča, istine, ja to znam. Radite vi svoj posao. A ja ću na raport kod poručnika. Idi bre, već jednom čoveče. Pođi. More. Ja bih ne držao. Međutim, vidim ja, bit će rata i, kao kažem, će se ženim kad se rat završi. Taman je priviknem i odem. Imaš pravo. A što da ja ludim i da mislim što ona radi od mene? Zoja! Ne idi gola, Zoja! Perca sam ja, perca. A kome je odmah žena postala perca? Tebe. Meni majka postala, dečko, meni majka postala. Jer to samo majke mogu da pošle. A ženama ima ko da ga pojede. Nego, jel ti znaš onog malog krivonog Žiku iz druge četvrti? Sela. Iz druge četvrti. Njemu žena poslala pismo i u pismo veli. Ovako kaže, niti Žiko voliš rat, niti ja bome volim škar. A što mora biti mora, pozdravljate tvoje zvore. Bili mi zabi, da tebe nemaju. Moj bar. Čekam da me švabe ubiju ili tvoj muž sa tvojim džandarima.
čekam obećanu državnu pomoć za ratne škartove koja nam je obećate do nove ćete li dok su nas sekli vraćali kućama. Poručivala sam Gavrilo da dođeš, da se zaposliš. Šta? Moj otac je hteo... Šta Gavrilo? Je hteo tvoj otac? Šta? Gavrilo, Gavrilo! Iskupi dušu preko zemlje Bogdanja! Eto šta je tvoj otac? Gavrilo! Šta je? On je pomagao vojsku, Gavrilo! Poslao je vojsku! Poslao je 200 pari čizama, jeli? Bolje da je poslao samo jedan par i to na svojim nogama! 200 pari poslao je Gavrilo! Čuti! Čuti! Neće da čutim! Zašto si to žedio, Gavrilo? Koliko sam ja u životu izgužio, toliko je obašio! Zašto si se obredio, Gavrilo? Zašto si to? Zašto? Zato što imam 4 noge i 4 ruke. Doveo si rukatu i nogatu? Jesam. Zašto si prema meni bio nežan? Šta ćeš ti sad radiš? Ja? Da, šta ću ja da radiš? Pa ti, da si čovjek, ti bi rekao šta mi da radimo? Puh! Prekjavno! Odvišao sam sve naše terene, sve naše jedinice, ne bi vam se ovo javljao da se ne radi o našim vojnicima. Mogu vam reći da je situacija veoma ozbiljna. Situacija vrlo ozbiljna, jel? Da, gospodin. I zamolio bih te kratko i jasno da mi kažeš zašto je situacija po starima vrlo ozbiljna. Gospodine poručniče, nesposobni za rad... Pa jebu i kravu, kokoške! Jebu i kradu kokoške. A? Ja čuješ? Pa čujem, tako čuj. Jebu i kradu kokoške. Ajde, obavesti me. Nesposobni za rad. Bogaj, oni po selu, gospodine. Ja vam sve ne bi ovo javio da vidim. Izvesti me! Pa dužnost mi je bila da vas izvestim, ja moram tako da vam kažem. Izvestiš, idiote, kako da mi izvestiš? Da? Ti mene? Ja major. Pukovnika, pukovnik, vojvodu, putnika, vojvoda, putnik, vrhovnu komandu! Koja će odmah da zasedi. Po tvojoj rodnici, idiote, da pobaca sve ratne planovi da kaže počelik. Pa čekajte. Pa naši vojnici imaju problem. Moraju da pođu kućama, da naprave puškarice i šta? Da pobiju jebač, jel? Ha? Pa šta pa? Pa! Jedno stani. Ha? Kako si to mislio? Pa lijepo izađite vi pred majorom koja pred... Pa ti si meni skupio gomilu vojničkih govana, bacio mi pod noge. Treba to ja da kupim i da... Dajte malo ovdje ljudi, ljudi! Pratite, poručiće, pa to vam je žuč, poručiće. Ni, pa jeste, bili ste teško ranjeni. Mirno! Gospodine, visoka... Ajo, pišima. Ej,
Ako znate li bilo pisati neku vilu... Opiši! Pa visoka je. Lepa, osam, visoka, tako lepa, bitka. Lepa, vizijete. Mirno stavite. Tebi te uopšte stalo do tvoje sučaje? Pa jeste, lepa je. I ko je sad kod nje? Drugi čovjek. Zatim Bogan. Bogan? Jeste. Je li Bogan ili je Bogan? Bogan. Bogan. Pa ko ima je kurac da se vrzma pored tvoje žene, Đorđe, kad može da nosi pušku, Đorđe? A, ajde, mirno, stani pa mi izvesti, zato, zašto? Zašto je situacija po selima vrlo ozbiljna? Pa, sad, pa, rekao gospodine Poručiće, ovi nesposobni za razno boli, razumem, gospodine! Šta si se ti izvalio? Šta je bilo? Pričao mi je poručnik da je gospodin major lično izvestio predsjednika Pašića. I šta ima Pašić sjeti? Zašto je obavešteno vrhovna komanda, Đorđe? Iz dva razloga. Prvo, vrhovna komanda ima preča posla, drugo, ne radi sa vojnicima. Tako nije riječ o vojci. A o kome je riječ? A mi sad smo, Đorđe! Mi sad smo, Đorđe! Šta ste vi uradili da se ovamo odluče? Ovdje se radi o civilima. A sad civile važe drugi zakoni. A u ratu spadamo pod iste zakone, budalo! Budalo! Ooooo! Dobore! Braćo Srbi! Pane! Braćo Srbi! Pa živio, dobro! Presi, doktore, slavce! Braćo Srbi! Evo ja kod vas i sudu! Pa pozlo mene, pozlite mene! Pozlo mene! Kad dođe kod da pomognem sudu, pa da vas parašuje! Gospodine Poručiće, to je doktor Grb, sanitetski poručik. A ovo je njegov, moj sin Van. Ja imam naravno organizati pravacine ranjevići na sanitetski vozovi za moj vitalni sud. Ja imam naravno pravacine ranjevići za vitalni sud. Sanitetski vozovi. Šta kažu? Treba crvene ranjenike za Beatles i Solun. Jeli? Da, izvolite. Dođi vam. Da. Dođi vam. Ti odmah vojdi ko. Pa da, zabraća Srbi. Mirno! Vidite li jebo ovaj zvol kako se ponaša Grk? A vi ko, ko stoka, a? Ide baš tako. Bravo, gospodine doktore. Šta ovo piše, a? Organizovat sanitetski vozovi sa ranjenih i zabitovi solu. Razumem, Poručiće? Doktore, takvi nam trebaju. Vidite li jebo vas zove? Dolaze Grci nam u pomoć, a vi? A? Ajde, daj. Doktore, daj Žiljev. Zovem. Ajde, ži, vi ostajte s nama. Razumem. Civili, neka idu u kući. Pusti to dete, idiot. Ajde, brzo, brzo. Brzo, pozove, kada da ti ide? U vojničku šetu do Niša. A mi smo spremni, kuvare moj dragi, dušo moje, da mi spremimo ručaj. A posle ručka služimo žito. Ko je to rekao? Ja, gospodine Poruše. Zađeram. Šta kažeš? Služimo žito, gospodine Poruše. Vrlo dobro. Hvala, gospodine Poruše. Je to Žoja? Žoja. Iz Prestovika. Da. Znaš ili znaš? Znamo nešto. Vrlo dobro. Razumem, ajmo, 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 doktore, ajmo, veseti mentalnost, idemo, pripremao se za napad, ajmo! Čisti na oružanje, idemo! Vane, sine, ajmo! Vane, sine, moj, idi u kućinu, idi se drka, sine, moj! Konstantine! Čuvaj se, Konstantine, čuvaj se! Hvala! Šta je bilo, Đorđe? Šta je bilo, Đorđe? Šta je
bilo, Đorđe? Oni dolaze. Dolaze oni! Ratni bogani. Bogani! Jeste. Lazi dole, Bog te jebo, očekujemo svakog trenutka napada. Je li neko od vas kupio potpis i slao predsjedniku Pašiću? Ja sam Đorđe, ja! Sve još dvojicu iz prvog bataljona! Pet nabrga sam poslali, pet! Koga si pitao? Ko ti je dozvolio Boga ti tvoga? Sebe sam pitao i sad sebi dozvolio! Niko nije to da me sluša! A ja, gospodo, oficiri, podoficiri! Ako niste znali, na ovom položaju branim svoju kuću mjestocu! Za sebi još kao ikim razumela ja! A za moju kuću nikad! Moja kuća! Moja žena Đorđe! Moja deca! Preći su mi svake zemlje! Bez njih! Sve su mi zemlje iste, braćo! Stani, Nikane! Stani! Ja imam nešto da kažem, Nikane! Ja zemlju za koju ginem nikada nisam video! Nikada nisam imao mogućnosti da ju vidim! Stoka seljačka, gospodo! Verovao sam vam da reč, da je ima, da postoji! Sad vam, gospodo, ovdje ništa ne verujem! Verujem samo ono što vidim! A to su duvari moje kuće, moji bližnji! Samo u to verujem! Tako je moj obrate! Poslati su jedinice da popune. Jel po kazni? Po kazni? Nisam znao da je kazna biti ovdje. Ma kakve je to kazna ako smo poližba gdje mi, a mi nismo vojo po kazni? Na mjesto njihove kazne mi smo išli pevajući! Pevajući! Kazni ljudi, sopri se to očekujemo na par. Sine, jeste Pašićevci nanuli vi jebem? Jeste jajare! Došli ste, jeli braćo? Došli ste! Rajko, krenut ću se napiti, Rajko! Braćo, mi smo vaši. Tu ste. Nas smo braća! Krčan ste se, braćo! Pusti ga! Ište nazad! Čukao se ako ono i ranije. Čuprijeno krekalo! Ti! Vipneš im još jednom majku i jedinu bratarsku. Sve ovo tvoje maslo, sve si ti ovo smisli, a? Lahuškovski vojsku. Dignu mobilizaciju pokanja jer nismo hrabrosti da dođeš, ubiješ me kao čovjek. Bio si i ostao potuljeno Đubre Đorđe. Jel, lajka bila? I opet si se zajebo, budalo Đantarska, opet si se zajebo. Mene nisu ubili sami, ja se ratni škart. Nego došao sam da te pitam, Đukilo, jedna Đantarska, šta su ti krivi ljudi? Ja sam ti prvi bio u žene, prvi i zadnji, jedino ona bila sa mnom. Lajku ti jebe, Đantarska. Jel! Gospodine poručiće,
Da, šta si ti? Šamarija mi, gospodine poručuće. Zar ti nisi došao ovde? Da se narod spasi zla? Nego da ubijaš, a? Gospodine, je li? Gospodine poručuće, ja sam... Oni vešaju, siluju dece! Žene i starce zavezuju oko sena. Onda pijani sviraju da Srbi svoje kolo igraju, jeli? I to te nije opametilo, sunceni ti jeben, nego si došlo da mi ubijaš vojsku, ko si ti? A? Mene nisu mobilisali, poručiće. Nego si došlo da mi ubijaš ovo malo, gospodine ranjenih poručiće. Vojnika, čuti! Ko si ti? Ko si sunčeli ti jebim? Kako se zoveš? Gospodine poručiće, Gavrilo. Kako? Gavrilo, gospodine poručiće. Gavrilo. Gavrilo, jel? Gavrilo. Gavrilo. Ima li još neko? Ko misli da ovo nije otrpinski rat? Ko misli da ga pretvori u prljavi sukob? Ima li još neko koji ne misli osim svoje sopstvene kože i krve i gaca? Ima li još neko koji ne zna da je ovo sveto mesto? Sunčanim i jebem da nas se odlučuje sudbina celske bitke. Hoću da znam. Hoću da znam s kim ginem.